Миша Вадим стоит. Jedna mala pjesma za nas. Šaljemo jasnu poruku ovima na vlasti, ubrzo će i vaš Žildas da pašteta krasi. Tako je. Bićete ko i mi, patit ćete zimi. Dumat ćete svaki dan, meso će vam biti san. Kako struju platiti, bio duga vrati. Hodat ćete gradom, izgubljene misiji, ne bi li se sjetili koga za 20 kupitali nisi. Slatko će ti biti, misalna riječ, nisi se osladio, ima hefta već. Kad na vrata stigne novi račun vode, pameti kod prozor ko raketa ode. Kada pođe spavat, misli će ti letit, kako posla naći, nikako se sjeti. Neka dobra majica ili original tene, posla će ti brzo u topijske teme. Ako budeš jedan, možda vidiš more i, sa, i rastali s rajom gorivo na troj. Kineski parfemi bit će pravi spas, da ne smrdiš mnogo kad dođeš kod nas. Tada ćeš nas shvatit i kod hita stat, a ljudi na vlasti reće ti si huligan, narkoman i lud i da nemaš ovoga, sve je uzalud.